kako izgleda život bez struje i kako je to kada je cijela porodica na nejačkim leđima jedne 20-godišnjakinje, najbolje zna Žuža Meze iz Zrenjanina. Trošna kuća porodice Meze u naselju Mužlje u Zrenjaninu odavno je neuslovna za život, a život u ovakvoj kući dodatno se pogoršao pre 5 godina kada je ova porodica zbog neisplaćenih računa ostala bez struje. Pored svih kućnih poslova koji su spali na ovu mladu devojku, ona je odlučila i da se zaposli. A kako ističe, nadala se da će nakon zaposlenja rešiti bar deo problema, ali je prioritet bila pomoć bratu blizancu koji je u invalidskim kolicima. Živim u ovoj kući od kad sam se rodila, ali desila se neka situacija da smo ostali bez struje 5 godina. I došla nam je, imala sam težak zimu, težak leto. Ako nemamo struju, znači nemamo ni toplu vodu, ne možemo da punimo mobitele. Imala sam neke dobre komšije koje su mi pomogli, baš puno su mi pomogli. Neko su rekli da možemo kod njih da peremo stvari, da mogu da ostavim telefon da punim i bilo kad mi je potrebalo nešto, oni su meni uvek iz dobro srca su mi baš puno pomogli. Kakav je život jedne mlade osobe bez struje da živi? Pa jako je teško bez struje živeti, ali vremenom se naviknemo polako, ali to ne može da se objasni jer jako je komplikovano. Moraš sve sama da središ, moraš da razmišljaš unapred šta će sutra da radiš. Kako je stanje zdravstveno tvojih roditelja i tvog brata rođenog? Rođeni mi brat ima bolest, isto i majka ima za srcani i tata isto ima isti bolest što ima i moj brat, epilepsiju. Znači ti si sama i kada si u školu išla i kasnije ti si sve sama oko njih radila? Jeste. A kaži mi, jel si možda nailazila na osude u društvu? Pa, neko su osuđovali, ali nisam svima pričala moj život, više sam volila da živim u tajnosti. Jer su oni imali sve, ali ja onako sam imala. A kaži mi, kada si počela da radiš u Drexelmayeru? Uskoro će 2 godine od kad radim. I kakvi su kolege tamo? Kolege su jako divne i uvek su mi pomogli. Onako, čisto sve su mi pomogli. Moja šefica je jako divna osoba. S njom sam uvek mogla da pričam puno stvari. Jako sam ponosna na svoju šeficu. I jako su dobri ljudi u firmi. A kaži mi, li se raduješ što ćeš uskoro evo u novu kuću preći? Jeste, jako se radujem da ću imati svoje, da ću imati toplu zimu. To ono moje. A kaži mi, kome bi se ovako nekako zahvalila posebno? Je li ima neko kome bi se zahvalila? Pa iskreno da budem, meni moja šefica i majsterka su pokrenili ovu akciju, otišli su gori u firmi da javi kako ja živim i od ovoga sve nastalo. Znači ja sam jako, za šeficom i majsterkom sam ponosna. Je li možda poručila još nešto svim našim gledalacima? Jako sam ponosna na Drexelmayeru što su mi pomogli i da su mi nudili toliko stvari, jako sam ponosna na njih. A možda nekima koji imaju sličnu životnu priču, a to ćute i nekako hoće sami da kroz to prođu. Ja bih posavetovala možda. Samo napred, uvek će biti lep kraj. Ako loše nešto počne, uvek će imati lep kraj. Da u današnje vrijeme postoje ljudi kojima je empatija na prvom mestu, dokaz su zaposleni u kompaniji Drexelmayer, koji su nakon što su čuli životnu priču svoje koleginice odlučili da zajedničkim snagama, kao velika porodica, organizuju humanitarnu akciju, da se Žuži, njenom bratu, ocu i majci, kupi kuća. Saznavši za situaciju naše koleginice Meze i Žuže, od njenih pretpostavljenih da ima neki problem kod nje, kao i do sada uvijek smo imali praksu da dođemo da vidimo kako možemo da pomognemo, jer mi smo kompanija koja sebe smatra jednom velikom porodicom i svaki problem je naš problem. Došavši ovdje na teren, vidjeli smo da je to vrlo kompleksan problem, da će nam trebati zalaganje svih zaposlenih u kompaniji Drexelmayer kako bi mogli da našoj koleginici i njenoj porodici omogućimo što pristojniji i bolji život. Kao što ste i vi upoznati, koleginica Žuže živjela 5 godina u kući bez struje sa bolesnim roditeljima i bratom. To nam je svima nama dalo neku snagu da pokrenemo jednu od najvećih akcija u Drexelmayer i rezultat svega toga je prikupljen iznos od 24.000 eura. Inspirisan rezultatom zaposlenih i njihovim prilozima, poslodavac isto uključio i u našu dobrovoljnu akciju da pomognemo svim našim kolegama i time smo jedan korak ka ostvarenju
žužinih snova, to je kupovinu njene nekretnine gde će ona biti vlasnik, on i njen brat, i omogućiti im bar srećnu mladost ako su imali teško djetinjstvo. Ima jedna zanimljiva priča, ta porodica će samo izaći iz kuće, a ostavit će sve propratno. Tako je, sadašnji vlasnik nekretnine koju mi planiramo da kupimo za našu koleginicu, saznavši u čemu se radi, rekao je da sve pokretne stvari koje vidimo u kući ostaju u njihovom vlasništvu, on će izneti samo svoje lične stvari. To nam je dosta olakšalo, jer mi smo mogli kupiti neku nekretninu, ali onda ostaje problem stvari, kako ćemo to sve opremiti. S time da smo sad zaokružili jednu cijelu priču, da će Žuža imati kompletno opremljen dom. Koliko je novca još potrebno? Pa sad s ovim sredstvima koje mi sad imamo na raspolaganju, tu još nekih par hiljada eura nam treba. Voljeli bi kad bi mogli i ostali meštani Zrenjanina, pravne i poslovne lica da nam se uključe, pa da nam pripomognu da završimo ovu akciju koju smo mi započeli na nivou Drexelmayera, to je kolege. Ovim putem bih stvarno zahvalio svim svojim koleginicama i kolegama na velikom odazivu i na taj odaziv pokazuje ta sredstva koje smo prikupili. Ovo je za pohvalu, mi opet kad pomažemo, uvijek kad pomognemo i zaboravimo, ali jednostavno pisaćući se šta smo sve radili, ovo nam, moramo da kažemo da je ovo sedma akcija, da će ovo biti sedma kuća od srca. Prethodne kuće smo što delimično renovirali, što gradili i učestvovali u njihovoj izgradnji, i time pokazujemo da smo jedna velika i odgovorna porodica koja je spremna da pomogne svakom u bilo kakvom problemu da se nalazi. Kako je Žužin brat Mikloš korisnik usluga Centra Alternativa, gde mu se pruža osnovna nega, a kako su zaposleni u ovoj ustanovi bili upućeni u život porodice Mezej, odlučili su da i oni organizuju humanitarnu akciju, a na oduševljenje mnogih akciji se odazvao veliki broj humanih sugrađana. Naš Miki je u sistemu socijalne zaštite od rođenja, ali konkretno u našem dnevnom boravku Alternativa. Miki je od 5. godine, Miki sada ima 20. Tako da mi godinama prosto živimo i rastemo zajedno sa Mikijem. Mi smo imali saznanje da kuće nema struje, tako da su se kolege iz Centra za pružanje usluga socijalne zaštite grada Zrenjanina Most zajedno sa njegovim drugarima iz dnevnog boravka Alternativa, ali takođe dnevnog boravka Naša priča, mi smo prosto se dogovorili i došli na ideju da ćemo mi pomoći tako što ćemo napraviti jedan humanitarni koncert. Naravno, mi nismo to mogli sami, tako da smo pozvali u pomoć muzičku školu Josif Marinković, koja je zajedno sa svojim profesorima i učenicima imala jedan fantastičan blok filmske muzike. Zatim nam je pomogao i Centar za očuvanje tradicionalne vrednosti i kulture Đerđev, a takođe i dramska sekcija osnovne škole Jovan Dučić iz Kleka. Tako da smo mi zajedno osmislili jedan program i na naše zaprepašćenje to je bilo jako posećeno, tako da smo mi skupili dovoljno sredstava da isplatimo dug za struju. Međutim, onda smo upali posle u neke pravne stvari i same bezbednosti, da i ukoliko se priključi struja, da li će eventualno doći do nekog požara. I tu smo se onako malo našli u nekom, da kažem, ćorsokaku. Naravno da smo mi pozvali i grad i ušli u neke pregovore sa gradom, koji inače i finansira celokupan taj dnevni boravak gde je Miki, kao i sve usluge socijalne zaštite na lokalu. I onda nam se javila firma Drexelmayer sa njihovom idejom, onda smo mi se prosto udružili zajedno i epilog je takav da smo mi skupili, odnosno većinski oni, ali i mi to što smo skupili, dovoljno sredstava, odnosno veći deo sredstava da se kupi nova nekretnina. Tako da čekamo još taj kraj. Srećan. Lepa vest je da je porodica Mezej na putu da uskoro živi životom dostojnog čoveka. A kako bi do kraja tog puta stigli, potrebno je oko 5000 eura za ispunjenje Žužinog sna i sna njene porodice. Organizatori ove akcije apeluju na humane ljude i firme da pomognu da se ova porodica što pre preseli u novi dom. Svi ljudi dobre volje svoje donacije mogu uplatiti na dinarski račun, a mi se nadamo da će san o boljem životu ove mlade, hrabre devojke uskoro postati java.